Dobro veče. Dobro veče. Molim vas, da li biste uradili jednu najavu sada ovako? Dobro večeče, ako je na uni, jel? Onda možemo tako. Ove, malu najavu, dobrodošli na Schweppes Mixology Session 2024. Nismo počeli da pijemo još uvek, znači možemo da se razumemo svi, a za kasnije ne garantujemo. Bravo. Dobro, evo, večeras je lep povod za druženje. Zapravo ovde, reci mi generalno, kako ti sad ova gazirana pića, ti piješ ovako inače i kako te služi glas posle? Guilty pleasure sebi dozvolim ponekad, naravno. Mada moram da priznam da tonik ne računam nekako. To, znaš, onako, kao neka baza najnormalnija. To nije ono kao upuno je šećer. Tamo to kao ne računamo. To je ono kad hoćeš da te osveži nešto. I da, to se sjećam kad sam bila mala, ono kao malo to rezi, znaš, pa onako je. I mene je bilo nekako kao sramota što sam, čini mi se, bila od, kad smo bili klinci, kao jedina koja je to volila da pije, aha, znaš. A u stvarno sam shvatila da je zato što sam ja malo kao zrelija, pa jasno, znaš, volila sam malo to piće za odrasle. E, sad smo sa Danielom pominjali lepu Brenu, ti si joj bila velika podrška u areni zajedno sa Andrijom kada ste nastupali. Reci mi, sad ovako iz ugla jedne glumice, da li si ispratila njene nastupe u Sarajevu i u Podgorici? Bilo je svuda po internetu, po društvenim mrežama, komentarisali su se ti scenski nastupi, kostimi, pa to Brena kad krene da glumi onako na sceni i to. Kako se tebi to dopada i kako tebi to izgleda kao jednoj glumici koja onako stani gleda? Brena, lepa Brena i ona šta god radi, naravno to je nekako posebno specijalno i njoj je sve dozvoljeno. A što se tiče ovog našeg večerašnjeg druženja, ja sam sa zadovoljstvom prihvatila poziv da nekako zapravo damo podršku tim mladim ljudima koji kreću u nešto, žele da se dokažu, kad pomislim koji idemo na piće, znaš, mi ne shvatimo to nekako ozbiljno, nego kao sedneš tu pa nešto daj što god, a oni su ljudi nekako u tome ozbiljni, oni su kreativni, oni ono smišljaju kao neki, znaš, mali laboranti, kao malo ću ovoga, malo ću onoga, i ja se svim ljudima u kuhinji ili za barom divim kad krenu to da kombinuju, jer meni to zaista ne ide od ruke. Eto. Nemo toliko prilike često vidimo u medijima, različnim događajima i dešavanjima slučaja. Nemate prilike, ne idete na prave događaje. Vidite, kad ste došli na pravi, tu sam ja. Hvala vam puno svima. Uživajte.